Dobro jutro ljudi, odlučio sam da danas pravim jedan mini vlogić Ana Kokić. Pozvao me drugar Vagi, brate, dolazi sa dronom i hteo je nešto Deliblatsku peščaru malo da snima, to će tako dobro da bude ljudi, verujte mi, idem da operem moje maleše kutiće i da pišam i on će tamo do sada dođi. Vagi, moj tata. Kaži tata čao. Čekamo Vagija da izađe iz radnje, on je kupio vratno. Oh. Ljudi, nalazimo se u Deliblatskoj peščari koja vodi prema Šušari, dakle bliže malo Vršcu. Idemo sad malo dublje u šumu da vidimo šta se dešava. Vagić je vadi sad pribor, tačnije dron. Idemo malo da snimamo, brate, ovo je prelepo. Udišak je sonik isto kao ljudi. Evo nešto naučite, ogljivama. Udišak je sonik isto kao ljudi, ispuštaju ugljen dioksid. Znači, oni žive u zajednici sa drvećem, bukvalno. Jebako što je lepo. Jeste. Vagi, brate, kaži malo o dronu da ljudi znaju čemu se radi, koji je model. DJI FPV, evo, sastavljam naočare da gledam kroz njih. Da, vidimo naočare. Šta je Cyber to? Mutant. Šta je ono u desnoj ruci? Antene. To su antene. Aha. Koji se navraćaju ovdje. Moram kupim nove za malo bolje rinče. Čekaj, to ti je ono, što se više udaljavaš, on ti pokazuje ti si da ono... Pa sve piše na ovim naočarima, bukvalno ono, od toga koliko sam udaljen od tačke poletanja, na koji sam visine od tačke poletanja, GPS lokacija, brzina kretanja... Sve. I tada, da. Sve. A ovo što ga pokreći ima ova četiri propelera mala. Jo, baterijetina tamo iza što se nagura, brate. Mali robot. Gde smo stali? Bukvalno u sred šume. Mislim, nije baš, jeste u sred šume, ali je putić ovde. Jer ne možemo na drugo mesto ga podignemo, brate, vidiš. I ovde smo malo našli prostora između drva. Mislim da će tuda i da prođe dron. Bukvalno samo tuda i može. Pa ćemo posle se vratimo ako... Jer ne znamo šta nas čeka ovde u napred. Pa ćemo zbog toga da podignemo dron da vidimo šta se dešava tamo napred. Da nas čeka put ili dalje ovako. Sve, brate, moraju vidiš. Pravo si bio, nema ništa napred. Kažem ti nema, znam da sam bio ovuda jednom. Reci mi koliko može da visoko leti, brate. Pa, na 500 metara mi zakuca i kaže mi majmona ne smiješ više. Ali mogo bi tehnički još. Ali... E sad ga više i ne vidim, brate. Koliko si visoko? Pusti malo niže, tako gubim, brate. Se ono kamuflira tako. Ma da, pa ne možda pogledati, brate, izgleda kao da je jabote list, ono, travčica, da. Ljudi, naišli smo na brdo tragova od
od divlje svinje i jelena. Ja mislim da je to jelen ili srna, ne znam, vagiša miš. A sad smo naleteli na guvanca ovo. Ja ne znam u čega je. Nek mi neko napiše, brate, dole, šta je ovo, u čega. Sad ću idem i na put da vidite, brate. Kragove. Evo su. I to ima ih onako duž celog puta. Baš ozbiljno duž celog puta. Ne, Buga zove prelepo, znaš? Vidiš kod sam ja gasao za stibanje? Prelepo. Hajde, Bugaz. jebote, koliko ovo visoko u stvari. Ovo je relativno skoro. Evo su i ovi tragovi. Znači, gledaj ovo. Ja stvarno ne znam od čega je ovo, ali od nečega jeste, definitivno. Definitivno. Ljudi, zaustavio nas je ranger iz Vojvodina šume koji je prolazio i video da snimamo sa dronom i rekao nam je da palimo odmah jer se vraća u roku od minuta, ali nisam smelo da snijam, nisam imao muda stvarno. Evo su, brate. Evo su. Evo sad ćete vidjeti, brate. Baš u ovom trenutku su... Evo su, vagi! Šta da se proverimo, šta? Imam ja da... Evo su, ljudi. Strave. Ne, ovo su... Isto to sam. Dobri momci. Oni mali si izložio da je, brate... možda će ovo... žandarmeri. Možda će ovo da gleda upravo. Neka. Gde si, brate? Vraćamo se kući, ljudi, polako, brate. Vagi, kakav ti utisak, brate, za danas? Šta misliš, kako je bilo? Kako ovo zagude u ovakvoj prirodi, brate? Kako si kadro me uhvatio? To samo ti znaš dok ne vidimo. Dobro je. Ne se sviđu. Izvalili smo, ljudi, neka mesta, stvarno ja sam ovde odrastao, ali brate, bukvalno tako neka mesta, ono, za 1. maj mi ne gine da odem tamo, bit će jako, jako dobro, siguran sam. Tako da vidjet ćete kasnije.